Glavni cilj našeg nagradnog ekokonkursa je podizanje ekološke svesti, prvenstveno kod naših najmlađih, znači kod dece, s obzirom da još uvek na najmlađe možemo uticati, oni sada stvaraju te navike koje će kroz život primenjivati, dok nažalost stariji već imaju te neke svoje, ajde da kažemo, to su loše navike koje se vrlo, vrlo teško mogu sada promeniti. Međutim, indirektno utičemo i na naše starije, s obzirom da će i oni biti tu negde uključeni u radu sa decom, tako da delujemo i na naše najmlađe, a delujemo i na naše starije. Konkurs je zvanično objavljen 17. maja i traje sve do 30. maja. Ja moram da iskoristim priliku da kažem da su radovi već počeli da nam pristižu, kao i svake godine. Očekujemo radove u velikom broju, s obzirom da se deca baš dosta angažuju i drago nam je što smo uspeli da motivišemo decu baš na ovu temu i da svi zajedno negde se bavimo tim, da kažem, najbitnijim pitanjima, to je naša životna sredina i priroda i kako se treba odnositi prema svojoj životnoj sredini i prirodi, jer ipak je to ono što je najbitnije.